20 godina, ovo je jubilarna godina što se tiče područja rada saobraćaja u tehničkoj školi u Pirotu. A mi smo onoma dobili jedan prelep auto Hyundai i20, lokalna samouprava nam je podarila i možemo da se slobodno zahvalimo lokalnoj samoupravi koja je imala dovoljno sluha i razumijevanja. Znači, iz grada Pirota budžet nam je odobrili su nam ta sredstva i mi smo kupili taj savremen, modern i lep auto. Mi imamo jedan od najboljih voznih parkova u Republici Srbiji. Mi smo pre 12 godina dobili jedan savremen, modern kamion, zahvaljujući gradu Pirotu. I evo sad imamo 4 nova automobila. Ne zato da su samo novi automobili, već zato što je i bezbednost saobraćena na najvišem nivou. Mi smo za ovih 20 godina negde preko 1100 iznedrili vozača motornih vozila koji imaju B i C kategorije. Uglavnom, učenici tehničari drumskog saobraćaja idu i ka mašinskom fakultetu, i ka mehatronici, i ka da tako kažem, saobraćajnom fakultetu, pa i neko upiše i književnost, i engleski jezik, i istoriju, i geografiju. Tako da imaju širu lepezu što se tiče daljeg svog školovanja. Ja bih samo naglasio da je vozač motornih vozila jedno vrlo atraktivno i traženo zanimanje. Mi imamo odlične uslove da iznedrimo te profesionalce na neki način i da nas slobodno i bezbedno voze u Republici Srbiji. Mi ovih 20 godina ništa tu promenili nismo. Mi imamo dva obrazovna profila u području rada saobraćaja, kao što ste malo pre rekli. To je tehničar drumskog saobraćaja, 30 učenika na godišnjem nivou upisujemo i vozač motornih vozila, takođe 30 učenika upisujemo na godišnjem nivou.